Vi ste glupi. Ima svako svoj auto. Kak je to glupo? Da ima svako svoj auto. Ja imam 2. Svako ima svoj auto i onda zašto imaš svako svoj auto? Kako si glup? Svako ima svoj auto. A koliko ga realno dnevno koristiš? Doći će vrijeme kad nećeš imati svoj auto. Nećeš imati svoj auto, nek će biti auto koji može koristiti onaj koji ima potrebu u tom trenutku. A ne svako ima svoj auto i onda ti 95% vremena, koliko ga realno dnevno koristiš? 95% vremena ti stoji bez veze, a možda neko baš treba. Samo gomilamo aute bez veze. To s tim argumentom i krenu. I onda je opet budaletina, ne možeš mu drugačije objasniti. Rekao, dobro, jel imaš ti svoju četkicu za zube? U stvari, ajde daj opet, bolje mi je ovo na ženu, uvijek bolje. Jel imaš ti svoju ženu? Jel to je samo tvoja? Koliko ti znaš? To je samo tvoja žena, tako? Koliko realno dnevno? U postotku, koliko vremena ti to koristiš? Jel realno 95% vremena leži bez veze, jebote, znaš? A možda neko baš ima potrebu u tom trenutku da...